Nastavljaju se radovi na uređenju kompleksa oko tvrđave na Kaleu, koja je jedna od sedam najlepših tvrđava u Srbiji. Posle prošlogodišnjeg uređenja parkovske površine na ulazu u tvrđavu, usledili su radovi na uređenju donjeg grada tvrđave. U proteklom periodu smo rekonstruisali parkovsku površinu koja je ulaz u ovu tvrđavu. Uložili smo nekih 10 miliona dinara preko javnog preduzeća Komunalac. Sada nastavljamo sa uređenjem donjeg grada ili parka ispred donjeg grada. Uložit će se još 10 miliona dinara, sređuju se staze, prilazi, podzemna infrastruktura koja je veoma bitna, a onda ćemo krenuti na uređenje same tvrđave. Najveći deo radova na podzemnim instalacijama je završen, kaže Boban Tolić, direktor javnog preduzeća Komunalac. Preko 1000 metara dužnih je elektroinstalacija, nešto manje kanalizaciona, vodovodna i hidranska mreža, tako da i tu bilo dosta radova. Kad smo to završili, eto, krećemo ove nadzemne radove, krenuli smo ovo popločavanje, čekamo neko malo bolje vreme da krenemo sa sređivanjem ove podloge i da krenemo sadnju trave. Namera Komunalca je, ističe Tolić, da radove završe do kraja maja, to jest početka juna. Cilj je da ovaj prostor bude turistički kompleks za turiste koji sve više dolaze u Pirot. Turistima iz Bugarske dopada se prostor oko tvrđave. Primećujem i dobro je što postoji ideja i što se radi na tome da ovo bude još lepše. Jako mi se dopada priroda i zelenilo. Tvrđava je autentično napravljena, Pirot je divan grad i veoma nam se dopada i zato dolazimo ovde. Lokalna samouprava konkurisala je i za sredstva iz predpristupnih fondova Evropske unije za rekonstrukciju ove srednjovekovne srpske tvrđave. Da vas obavestim da smo podneli i konkursnu dokumentaciju u fondovima prekogranične saradnje za uređivanje upravo tog donjeg, srednjeg i gornjeg grada. Negde oko 400.000 eura će se uložiti u rekonstrukciju. Osim trodimenzionalnog prikaza tvrđave koji će, ukoliko se projekat realizuje, biti dostupan posetiocima, plan je da ovaj kompleks obiluje raznovrsnim sadržajima. Prostor pruža mogućnosti i radit će se na tom nekom modernom pristupu u prezentaciji srpske srednjovekovne tvrđave, ali i prezentaciji srpske vojske, običaje, tradicije i kulture, kao što je to nekada bilo u tom nekom 14. veku. Planiraju se mnogi sadržaje od dečijih igrališta, neke letnje bine, otvorene kafići, restoran nacionalne kuhinje, suvenirnica, ne znam, vinoteka i ostale stvari. Planira se uređenje parking prostora, rekonstrukcija starih kuća, izgradnja komercijalnih objekata, kaže Vasić. Ukupna sredstva koja će biti uložena u rekonstrukciju ovog prostora kada ona bude završena iznosit će oko 2 miliona evra, kaže predsednik opštine Pirot.